Oui, yeah. Kako počne ti uopšte novi klip? Toliko stvari želim da vam kažem, a opet toliko ne bi trebalo da dogovoratim, tako da pozdrav svima i dobrodošli u još jedan video sa debelim. Kao što ste mogli da vidite po prošlom videoklipu, ljudi, 10 godina od kad se bavim gamingom, 10 godina od kako se nazvao Double Aim, u Double Aim dresu, svašta nešto smo proživjeli, on je bio samo deo svega toga i tog mog velikog putovanja kroz svet gaminga, e-sporta, dešavanja, streaminga itd. itd. da sam nekako uvijek želeo da uradim nešto veliko za 10 godina i to veliko se upravo i desilo, s obzirom da sam uzeo i kupio sam e-sport team, tačnije kupio sam e-sport slot od ekipe Valiance i sada zvanično u prvi put Debeli zapravo ima svoju e-sport organizaciju, tako da razmišljao sam se da li da samo ono osmislim ceo branding sve i da vam samo ono sve sasujem u facu. Ali shvatio sam da ovo što ja radim je mnogo više vezan za community, mnogo više vezan za vas i sve nekako što radim proteklih, eto ajde da kažemo 10 godina, zajedno smo gradili moju karijeru, zajedno smo pokušavali da se probijemo, da vidimo kako postanemo bolji itd. itd. I odlučio sam da zapravo ovo treba da bude nekako onako community project, to znači da ću zajedno sa vama i treba mi vaša pomoć smisliti kako će se zvati tim i odradit ćemo i logo i branding i sve. Već imam potencijalne partnere, tačnije potencijalnog sponzora s kojim ću da napravim jednu fenomenalnu saradnju. To je nešto sam ono od uvek želeo da radim, a vama će se svidjeti 100%. Ali ovaj najbitni deo što se tiče samog brandinga, ideje, imena, ja već imam par ono ideje, imam čak i logo je neki napravljen i svašta nešto. A želim da ostavim da to radimo zajedno, ljudi, nekako mislim da je to mnogo veći gaz da vi koji ste deo mog community-a pomognete vašem debelom drugaru da osmisli kako ćemo se zvati e-sport organizacija. Tako da verujem da ćete svi da budete uzbuđeni s obzirom da se vraćam da igram profi, a prvi split ću sigurno igrati za svoj tim s obzirom da realno mora da se osvoji, znači mora statement da se napravi. Ako sam došao da budem u EBL-u sa svojom organizacijom, ne može da se ne osvoji. Tako da, ja sam, ljudi, presrećan 10 dina i dalje vam ide giveaway, možete da osvojite komp. Zapratite e-sport organizaciju, to što stoji, to je taj 2aim.esports, dok ne smislimo kako će se zvati, šta ćemo da radimo sad njime. Htio sam da vas obavestim da prođemo kroz to i dalje onako njakem ja šta kako i ostalo. Realno sve što sam radio do sada je vodilo ka tome da se to desi. Ja sam i u Asusu bio i menadžer i igrač, u Zvezdi sam bio i menadžer i igrač. Znam kako to da radim, znam kako da vodim organizaciju, znam kako da organizujem sve to. Spreman sam da puknem jednu lepu svotu novca svojih teško stečenih para kako bi napravili jedan dobar i zanimljiv roster i da opet dignemo e-sport ljudi na noge. Realno malo e-sport onako otišao kod nas dole, zatajio se, ljudi su malo zaboravili. Ali mislim da je vreme da se to promeni i da se vrate ona zlatna vremena kada je bilo po 1500 ljudi na turnirima, kada su ljudi dolazili da se druže, zezaju i da šire ljubav o gamingu, tako da eto. Sve sam vam ispričao što sam imao, a gledamo se na streamovima, tada ćemo i da zajedno prolazimo kroz to kako bi mogao da se zove tim, kako ćemo da napravimo branding, kako će da bude kako se zove logo itd. itd. Mislim da je tako mnogo bolje jer nemamo previše vremena, a opet želim vas da uključim u ceo projekat u nešto što je meni mnogo bitno i što ja se nadam jednog dana će biti bitno i svakoj e-sport organizaciji na Balkanu. Tako da, ljudi, hvala vam puno što ste gledali, mi se gledamo na streamu sutra, tačno u nedelju, negde oko 2-3 kad ćemo malo više da pričamo o ovome. Ne znam što vam kažem, sad da sam uzbuđen, vidimo se, ljudi, čao!